Vaya. Ese es el apunte. A mí sí, yo. Ahora pichamos, salgo. Caca. Dobre, dobre, da neće da niko zaprati. Dobre, ma neće, ali neće da niko zaprati. Ali, ja imam manji malo, da znaš. Tako da, što ja sjetim, ali sam da... Ne, sada vam i dođe nima večera. Šta manji? Malo manji imam ovaj. Po črevu, za vatrogasne. Aha, da. Po črevu, za vatrogasne. Pita, ne, odbira, meni. To znaš. Pričala je Veja Bodna. Majko, mora, a otkud ona zna? Zabavam se, zove mi pričala. Otkud ona zna? Da, to mi zove. Zove mi pričala neki drugar što radio sin na ispod. Otkud taj drug zna, to me zanima. Ne, znam, imamo te. Zna, sam se legenda proširila. Ovo živom Bosne. Zabava se. Ništa, šali se. To je ono sveno, e, to je tako. Šali se. Nije, nemoj ovo se loži, nemoj da se primaš na njega, ovo on izmišlja. Zabava se. Rekao je da ti znaš... Žole mi neko. Jo, žole mi neko. A pušti ga. Zabava. Njih bi njega iz sebe ti. I njega iz sebe. Baš tam je dođete mi jasno. Da, pokažem. Nemoj, nemoj, nemoj. Ne zanimljamo. Evo, žele, žele. Zvola mi refren. Slušaj, zvoli refren. Slušaj, zvola mi refren. Lutne, ti slušavaš među ruke, a ja u butne. Dakle, nisi iz butine, ne lutine, ne lutine. Pa šta džovare? Pa šta džovare ko za mene? Ješ čuo da čovjek kod diskopani? Jeste, ali kad je njemu ima, kaže... Zagini se, zagini se. Zagini se. To se Bosna priča, si vrsti koje priča. Znači, ta sam ja Bosnom radio, sine. Da, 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 čeka crca ovdje, izvadio za školih čovjek. E, ja mastoru sam teo da priđem, da mu kažem, mastore, ti nisi crnac, ti si bjelac. Ali... I znaš da nikad se to ne može toliko spisati. Mera kad mi kušila za grcu masa. Mera kad ti kušila za grcu masa. Praviča mire, ja. Kaže, Mera kad mi kušila za grcu masa, majke. Evo da voli i majku mila. Ona kad bi na tebe sjela, ona tebe satrala. Ona tebe satrala. Ona tebe satrava. Gledaj ti kolika žena, koliko je jaka, čovjek ima teža od tebe 20 kila. Ona teža od tebe 20 kila. Ona te ovako na tebe sjela, ti ne da skrasa, ne da skrasa, ne da skrasa. Evo, evo, pogledaj. Jebem sam ti karu, tu krđu gajcica neće. Jebo što nas to došlo. Samo do 100 kila, evo 100 godina. Sam ti to čuvaj kući za žene i nadaj se da što prije kući. Ja ovo sudara sam na kurca po glavi. A kakav ja će, na primjer, dvaku u rijaliti? Koliko je dugo u rijaliti? E, ali vidi koliko je sad, nemoj to preći, nemoj te tako biti vogaj. A što ti biš laš mene? Ne, nemoj ti biti vogaj. Koliko je dugo u rijaliti? Ovo me, koliko dugo? Mjeseci? Ne, koliko zove rijaliti? Ovdje? Prvo sam bio 6 mjeseci, pa 9 i sada završim. I kakav je sad osjećaj? Da tako moraš najveće sa conjom da baca. Ba vidim ja ti, conju sinoć udara Jordana, Mino, Vajlije, plešem ovako. Spava. Ha? Dečko, pa nisam ja bio sve vreme sam. A ja bila na doma na trke. Šta će mi? Conjo! Dok ne... Ajde, ne šalje, mislim sam da dok ne počne, da sam malo... Aha, mazi. Da sam malo mazi. Dobro, dobro.